Koliko će kukuruza i pšenice proizvesti poljoprivrednici Srbije, kome i po kojoj cijeni prodati? Kako smo odgovorili izazovima u oblasti proizvodnje hrane nastalim uslijed oružanog sukoba u Ukrajini? Ovo su pitanja za našeg gosta, urednika magazina Agrobiznis i savjetnika ministra poljoprivrede Srbije, Gorana Đakovića. Gospodine Đakoviću, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav iz Šumadije. Kakav je rod pšenice i kukuruza u Srbiji? Ja mislim da ćemo dobro proći, barem što se tiče pšenice. Koliko vidim, rezultati su trenutno da najlošiji prinos negde tamo u okolini Kikinde, oko 4 tone se dešavao, a uglavnom je u ostatku Vojvodine oko 7,5-8,5 tona. Naprimer, kod jednog kolege u Crepaji, gde važi da nije baš pšenica najpopularnija kultura i da ne uspeva baš najbolje na tim područjima, imaju 7,5 tona po hektaru i jako su zadovoljni. Tako da iz tog šareniša informacije koje trenutno imamo na početku ove žetve, ja mislim da ćemo mi prebaciti onih 5 tona koje smo i zamislili da ćemo imati kao proizvođač pšenice. Kolika je otkupna cijena i ako možete da to konvertujete u evre da bismo se i mi mogli orijentisati s obzirom na to da smo malo čas saopštili otkupnu cijenu u Republici Srpskoj? 38 dinara je, dakle, plus PDV cena u dinarima. To bi mu negde bilo, ako je evro recimo 118, 38 dinara, pa sad da vidimo. Ajde, dok traje emisija, preračunat ću. Nisam ni ja siguran. Malo računam u evrima, malo u markama, pa dok se snađem da ne lupim nešto. Ali u svakom slučaju, kod nas, ja bih rekao da je cena dobra. Ali neki poljoprivrednici ovde kažu da baš i nisu zadovoljni sa tom cenom. Međutim, po onome što smo mi izračunali, oni realno ostaju u plusu oko 800 evra po hektaru, kada bi recimo računali na prinosu od 5 tona i sa cenom 38 dinara plus PDV i trenutnim cenama mineralnog đubriva, odnosno cenama koje su bile u vreme setve i prihrane. Evo, po današnjem kursu, dakle, otkupna cijena je 0,63 evra, da bude lakše, naravno, i našim gledalcima, vi ste saopštili u dinarima. Šta kažu poljoprivrednici u Srbiji? Jesu li zadovoljni, mogu li na ovaj način da ostvare prihode koje zaslužuju i mogu li i sljedeće sjetve da nastave da se bave ovim poslom? Uglavnom da. Dakle, jako mali procenat njih nije zadovoljan. Oni nešto treba da imaju sastanak kod predsednika, ali ja mislim da je to sad nešto već i politički vezano, tako da realno nema razloga za bilo kakvo nezadovoljstvo. Ako se ima u vidu da je cena pšenice prethodnih godina bila 19, 16, 21 dinar u najboljem slučaju, sa sadašnjih 38 plus PDV, zaista treba da budu zadovoljni. Naravno, ovo je cena koja je trenutno na berzi. Vidjet ćemo kako će se kretati. Kažu da su berze u blagom padu, zbog najave Rusije da će imati dobru žetvu, zbog najave da će Ukrajina početi izvoz, ali realno budimo Ukrajina, mi ne znamo šta ima da izveze i koje količine, šta je tu preživelo, a gde se to nalazi, u kakvom je stanju i pritom treba imati u vidu da su oni u ratu i da nisu mogli zasejati sve površine onako kako su planirali. Tako da možda je to nešto trenutno. Što se mene lično tiče, ja bih svakome savjetovao ako može da sačeka sa prodajom pšenice, da je samo skladišti, da plati na kraju krajeva skladištenje i da kasnije proda, jer uvek je cena pšenice u žetvi nešto niža, jer prosto je ima na lagerima i od prošle godine i od ove stiže, tako da normalno je da bude nešto niža cena. To je prosto princip ponude i potražnje na tržištu. Evo samo da sumiramo rezultate, da budemo sasvim precizni. Malo čas smo u prilogu čuli. Proizvođači u Republici Srpskoj traže cijenu od 55 feninga, u Srbiji je 63 feninga, da budem precizan, a zapravo mlinari 80 nude. U tom smislu to je željena neka cijena i u Republici Srpskoj. Za sad poljoprivrednici nisu zadovoljni, a čuli smo i vaš savjet da i na neko vrijeme pričuvaju ovu robu, jer će sigurno biti tražene na dragoceni. Tako je, pogleda Kia, to je 0,32 evra. Upravo tako. 0,64 centa. Upravo tako, ja sam načinio lapsus, rekao sam evra umjesto feninga, što je naravno zapoređeno. Znaju to poljoprivrednici, mislim da
i oni koji prelaze granicu i tamo i ovamo znaju da možemo da platimo i dinarima i markama i sve ostalo, tako da brzo oni preračunaju, brže nego nas dvojica. E, upravo tako, jer je ovaj raspon jako bitan i zbog otkupne cijene u Republici Srpskoj i zapravo je to aritmetička sredina. Kada je riječ o izvozu pšenice i kukuruza iz Srbije, objavljeno je da je za trećinu manja. Zašto? Da li zbog potreba tržišta ili administrativne odluke Srbije da zaštiti svoje stanovništvo, svoje potrošače? Ima tu svega. Dakle, za trećinu je manje, ako sam dobro shvatio podatak, za ovu godinu, odnosno za početak ove godine. Ali treba imati u vidu da smo mi dosta izvozili u prethodnoj godini, pa verovatno onda ona administrativna zabrana koja je išla je uticala na to da se smanji, što nam je i bio cilj da nam ne ode sva pšenica, da ne ostanemo bez pšenice. Očigledno da je predsednik bio u pravu kad je rekao da stanemo na loptu, da vidimo šta ćemo da radimo. Lako je izvesti pšenicu, naravno ona je tražena berzanska roba. Oni koji nisu upućeni u tržište pšenice ne znaju da čak vaša pšenica može završiti recimo na Bliskom istoku, a da ste vi prodali nekome u Bosni, da je taj preprodao preko berze u Mađarsku, pa on prodao nekom drugom. Dakle, dok dođe do krajnjeg kupca, ona može promeniti više vlasnika, a da u suštini ostane u istom silosu sve vreme ili u nekom od načina transporta tipa barže i sl. Ali vidite i sami da su i troškovi transporta poskupeli dosta, da se značajno situacija komplikuje i na terenu. Ono što je nama, na primjer, interesantno, nema veze sa temom ovom pšenice, ali je poljoprivreda u pitanju, je naša jagoda koja je jako teško išla za Rusiju u početku, da bi se na kraju taj neki, da tako kažem, ta neka blokada probila i u poslednjih mjesec dana mi smo imali enormne izvoze jagoda iz Srbije u Rusku federaciju, naročito preko Turske i preko pribaltičkih zemalja. Dakle, dok je našao način ovaj koji radi transport, kako će najjeftinije da prođe, trebalo je vremena. Znate, teško je prilagoditi se baš svakoj situaciji odmah, zato treba uvek malo sačekati, videti, ne reagovati na prvu loptu. Kad ste pomenuli prilagođavanje, kako smo se prilagodili ovim teškim posljedicama prouzrokovanim, naravno, oružanim sukobom u Ukrajini i međusobnim sankcijama Rusije i država NATO bloka? Jesmo li dobro odgovorili kad je riječ o hrani i najvažnijim proizvodima u Republici Srpskoj i Srbiji, po vašem mišljenju? Ja mislim da i jesmo. Kao što vidite, Srbija je obezbedila za ceo region dovoljno hrane. Obezbedila. Dakle, bit ćemo prioritetno prodavati, kao što je to i predsednik najavio i naš ministar Nedimović, prevashodno regionu, pa tek onda ostalima. Dakle, kao što se prošli put desilo sa vakcinama, da nismo bili sebični, niti smo ih zadržali za sebe, već smo ih podelili drugima jer smo se nešto bolje snašli u toj priči, tako isto sada i sa osnovnim životnim namirnicama. Mi nemamo nikakvih problema što se toga tiče da izvezemo u region. Pre neki dan je i naš ministar gostovao na našem javnom servisu gde je rekao što je praktično činjenica da mi imamo 2,5 puta za 2,5 Srbije da nahranimo što se tiče hladnog žita i kukuruza. Ne znam kako je kod vas ovih dana vreme, kod nas je bilo u poslednjih 15-20 dana nekoliko puta kiša, tako da se kukuruz jako dobro nosi sada sa vegetacijom. Što se tiče pšenice, ona je završila svoju vegetaciju i ide dobro žetva. Ovih dana ćemo imati lepo i sunčano vreme, tako da pretpostavljam da ćemo i žetvu da završimo blagovremeno i da neće biti onih gubitaka koji mogu da se dešavaju tokom žetve, čak ja smo se najviše i bojali jer smo znali da je pšenica generalno dobro. A što se tiče samog transporta, to za sada ide dobro. Sve je u principu rešeno što se tiče transporta. Uglavnom partneri sa kojima sarađuje Srbija su ovde region, Italija, Grčka i zemlje Evropske unije, prema tome to ide dobro. Nama je problematično što se Ruske federacije tiče to oko jagode, oko voća, jabuka, šljiva, mada šljiva čak i više ide u Evropsku uniju, ali je značajan kupac i Ruska federacija. Prosto Rusi vole da jedu voće i Srbije znaju koji je to kvalitet i da je to nešto što oni preferiraju, tako da ja se nadam da će normalno ići sve kako treba i u buduće. E, kakva je situacija u toj oblasti kad je riječ o pomenutim proizvodima? Da li mogu naši poljoprivredni proizvođači i posrednici normalno, nesmetano ili otežano, ali ipak da
dopreme robu do Rusije u ovom trenutku? Sve ide kako treba. To uglavnom ide preko Turske sada. Ono što je kod nas glavna tema ovih dana što se voćarstva tiče je malina. Ja sam preključe bio u Arilju i Ivanjici gde su naši najveći centri proizvodnje pored Valjeva, Šapca. Tamo je berba u punom jeku. Ono što je interesantno je da ćemo ove godine brže završiti berbu zbog ovih dana ovako toplog vremena, prethodno kiša. Kada sam video zasade nisam mogao da verujem koliko je to natopljeno lepo vodom, da oni praktično ne moraju ni da odnjavaju, tako da su i prinosi nešto bolji nego što su oni i očekivali. Ali sam imao priliku i da vidim, to je dobra poruka i za vaše proizvođače maline, da bez navodnjavanja zaista ne može biti uspešnog proizvođača maline, ako hoćete baš dobro da zaradite. Jer sam bio kod proizvođača koji je imao zasad sa i bez navodnjavanja. Dakle, razlika je 34% u prinosima. A ako imate u vidu da je 500 dinara kilogram maline danas, to je, dakle, od 500 do 600, kažu da će biti neka konačna cena 620 dinara, što bi rekli oko 5 evra. Dakle, to nije ni malo novca. Kada imate u vidu da možete da ostvarite prinos i preko 20 tona po hektaru. Dakle, ako ste uspešan proizvođač maline, ako znate kako se radi, ako imate sistem za navodnjavanje, primenjujete sve tehnologije, to vam dođe 100.000 evra po hektaru nekog prihoda. Kada odbijete sva ulaganja, ja ne verujem da im treba više od pola da ulože za tako nešto. Mora se priznati da 50.000 evra ne može niko da zaradi na pošte načina da je to nešto slično ovome. Gospodin Đaković, ako je moguće u 2 minuta, pri kraju smo razgovora, svjedočimo poskupljenju jestivog ulja. U tom smislu, kakav je rod suncokreta i posljedično tome, hoće li biti dovoljno ulja za tržište Srbije i Republike Srpske? Biće ulja dovoljno, rod se očekuje dobar. Evo, suncokret je upravo počeo da cveta u mom kraju ovde u Šumadiji i u Vojvodini nešto pre 5-6 dana. Deluje da će sve da bude kako treba, kao što mu i ime kaže, on voli sunce. Tako da ove kiše koje su mu pomogle da izgura vegetaciju kako treba, sad samo sunca da bude, da on lepo privede kraju vegetaciju. Ja očekujem da će sve biti u redu. Video sam negde ovde vesti u Srbiji da je različita cena ulja u regionu. Čak u Hrvatskoj je 300 dinara, ne znam koliko je kod vas. Kod nas je nešto maksimum 200 dinara, kod mene u Šumadiji 179. Dakle, to, ako je 1 euro, to je 1 euro. Da zaokružimo na 1 euro. Ne znam koliko je kod vas. Mnogo skuplje u Republici Srpskom u ovom momentu. A evo, kratko rečenica dvije. Otvoreni Balkan, da li bi po vašoj proceni pomogao poljoprivrednicima Srbije da na neki efikasni i plodonosniji način naplate svoj rad? Pa to se već dešava u praksi. Praktično, naša roba više ne čeka na granicama. To je nama najvažnije. Ja bih voleo da vidimo tu i Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku u Open Balkanu. Danas nam dolazi i premijer Crne Gore u Srbiju. Vidjeli ste da je on bio i gost na poslednjem samitu Open Balkana. Tako da nadam se da se sad to nešto menja, da ćemo mi moći svi zajedno da sarađujemo, da te granice preskočimo. Ako nam trebaju administrativne granice, neka postoje, ali ne mora roba da stoji, ne mora naš kupus, ne znam, nije ulje, šećer, da čekaju sa druge strane i od vas da možemo da dobijemo druge proizvode koji su nama potrebni. Dakle, nema razloga da se to čeka, roba ne bi trebala da ima državljanstvo, niti da ima političku konotaciju. Dakle, da otvorimo trgovinu, da bar mi međusobno sarađujemo, ne moramo mi sami sebi da pravimo prepreke dodatne. Vidite i sami šta se po svetu dešava. Ovih dana mnogo je sastanaka na najvišem nivou, od samita NATO-a preko G7, G20. Treba se snaći u svemu tome. Mi mali moramo nešto valjda između sebe uraditi. Gospodine Đakoviću, hvala mnogo što ste se i ovoga jutra i Šumadije uključili u jutarnji program Televizije Republike Srpske i pomogli nam da bolje razumijemo situaciju kad je riječ o poljoprivredi i prehrambenoj industriji. Hvala vama na pozivu. Ja odoh danas kod mene žetva, pa ćemo da vidimo kako je. Pa neka je srećno i hvala vam do skorog, nadam se, viđenja ponovo u našoj emisiji. Sve najbolje.